nema mesta na planeti. Zvi pevač Lazović, da. Pa zato što su svi dobri i loši pevači, ja sam jedini zli pevač, tako da moram budem poseban, drugačiji. Ja sam zabavljač pre svega i publika reaguje tako što gleda da se skršim sa nekog krova ili da uradim neki sledeći geg koji će im biti zanimljiv. Inače se preslačim u razliku s time i to je njima negde najzanimljivije u principu. Pored mojih pesama koje znaju već na pamet, pogotovo na Popovanke i u Beogradu. Kažeš nastupaš u kostimima, koji ti je najdrži kostim? Pa ne, znaš, svi su mi podjednako dragi u smislu, ako se ja presvučem u pravoslavnog sveštenika, u katoličkog fratra, u diskomena, u policajca, u sve život se preslači, tako da sve to ima svoje, imam maske i Trumpa i Putina i Kim Jong-una, sve život, tako da sve mi je podjednako drago, da. Jesi nekada živao neku neprijatnu situaciju zbog kostima? Ne, malo moram da objašnjam ljudima da je, recimo, kad se presvučem u pravoslavnog sveštenika, da je to sve stvar satire, da nikoga ne želim da vređam, pogotovo veru kojoj pripadam. Međutim, zbog raznih loših nekih pojava u samom redu, onda sam malo napravio satirični moment, pogotovo kada su ekonomski forumi, onda se ja molim za porast BDP-a, za smanjenje javnog duga, pokrsti malo ljude i tako dalje. Da, vrlo je zanimljivo, verujte, pogotovo kad dođu političari, onda baš uživam u tim momentima da se preskučujem u pravoslavnog sveštenja. A nikad ti se nije desilo da ti neko skine kostim? Ne, pa krali su mi kostime, kradu mi šešire, najviše kradu mi pištolje, pošto ja sam jedini čovjek koji puca na svojim nastupima. Mislim, to su startni pištolji, tako da se ne plašite. Ko dođe na moje svirke, prvo je zatečen, pa onda se navikne. A kako si došao na ideju da nastupaš u različitim kostimima? Pa, znaš šta, negde bazično, ja sam pre svega taj nešto glumim najviše, ceo život nešto glumim, pa onda, a i sve ću se više baviti glumom, pogotovo u nekom narodnom periodu. Sve moje spotove radim scenarija, a onda od tih scenarija radim mini filmove. Znači, svaki moj spot je i kada sam bio Digitalna Draga i sada je taj neki mini film. A publici koja nije imala priliku da dođe na tvoje nastupe, kako bi sebe opisao? Oni su jako su nesrećni, ti što nisu došli na moje nastupe. Šalu na stranu, mislim, trebalo bi da dođu da osete, to je svako ko je dolazio, a dolazio je čak i čuveni francuski pisac Patrick Besson na moje svirke, preporučujem moje svirke, kao otprilike neku terapiju. Generalno, jer se ljudi super provedu, ne misle o svojim problemima, ne misle o ovome, onome, o finansijskom stanju i uvek im je super. Savetuješ narod na nastupima, zabavljaš narod, da li bi se politički aktivirao? Uf, da, da. Pa ja sam čovjek koji je negde politička struja, znaš iz kog razloga, zato što jednostavno, ja sam otvarao autoput, taj, u odnosu deonicu koridora 11, Ljig Preljina, sa tadašnjim premijerom, sa predsjednikom države. Radi se razne manifestacije, pogotovo proslave prošle godine 100-godišnjice pobede u Prvom svjetskom ratu. I tako, redom, omiljen sam pevač mnogih političara i mnogih policijskih struktura. Nevezano za sve to, generalno, politika je deo svih nas. Ja volim ovu zemlju i želim je sve najbolje. Dok nisi postao zli pevač Lazović, šta si bio? Pa, bio sam Dejan Lazović. Bio sam pesnik, da. Pre toga sam bio pesnik i imao svoje dve zbirke poezije. Jedno je Srce u rukavu, drugo je Zli pajac pod neonom. I dalje pišem taj metafizički roman istorijske sadržine. Međutim, nikako nemam vremena da ga dovedem do kraja. Ja sam čovjek koji mnogo čita, koji je pročitao Rafove knjiga i uvek sam ponosan na sebe u tom domenu. Možda niste znali da sam bio pozvan u sve moguće reality programe koje postoje. I sve sam to odbio. Sve sezone svih tih reality programa, ali sam odbio iz prostog razloga, zato što ja psihički to ne bih mogao podnesem tu, taj sistem snimanja sa svih strana. Poslednju zabludu, da uvek bićeš tu, ovo sad nabija, da budem isti ja, a do kraja čaše te, sve brzo nestane.